Poznala sam te kad sneg se topi, topi i duva vetar mlad. Blizina proleća dušu opi, opi, pa žedno udisah zrak. Snežnošću gledah, stopa ti trag, trag po snegu belom i znadoh da ćeš biti mi drag, drag u životu celom. Poznala sam te u zvonak dan, dan pijan, svež i met. Činješe mi se odavno znan, znan kad te poznadoh tek. Snežnošću gledah, stopa ti trag, trag po snegu belom i znadoh da ćeš biti mi drag, drag u životu celom. Poznala sam te kad kopni led, led dok se budi proletni dah, kad dan je časrumen, časetan, bled, sretno je i tužno u isti mah. Snežnošću gledah, stopa ti trag, trag po snegu belom i znadoh da ćeš biti mi drag, drag u životu celom. Vino pije kraljeviću Marko, sa staricom Jevrosimo majkom, a kada su se napojili vina, majka Marku stade pesmi. O moj sinko, kraljeviću Marko, ostavi se sinko četovanja, jer zlo dobra donijeti neće, a staroj se dosadilo majci sve perući krvave haljine. No ti uzmi ralo i volove, te ti ori brda i doline, te ti posi pšenicu bjelicu, te ti hrani i mene i sebe. To je Marko poslušao majke. On uzima ralo i volove, ali ne ode grda i doline, već on ode careve punosti. Otud idu Turci njanjičani. Oni nose 3 tovara blaga, pa govore kraljeviću Marku. More Marko ne ori drumove, More ljudi, ne gadite voreli. more Marko ne ori drumove, More ljudi, ne gadite voreli. A kada se Marku dosadilo, diže Marko ralo i volove, te on pobi Turke janjičane. On uzima 3 tovara blaga i odnese ih svojoj staroj majici. Tu sam tada tebi izora. Vidite na koliko lepih i kreativnih načina čovek može da se izrazi na sceni. Dakle, recital Slušaj moje ruke, inkluzivnog amaterskog pozorišta, a sada recital Irina Markić. Da je loše ako se ograničim da slikam prostor, kao što na primjer ulice ili tako nešto.
shvatili temu, znači baš su krenuli od stanovanja, ali dobro, naravno to je proces i to se naravno u nekom radu ispravi i usmerava dalje, tako da smo dobili baš proizvode koje smo i očekivali. Dakle, Ali ne samo za puno za jedno. koje zapravo govore o možda funkciji stanovanja, ne o samom stanovanju i fizičkom okviru stanovanja u Beogradu. Mislim da je malo zanimljivo, pošto smo dobirali standardne arhitekturne škole, fotografije sa zgradama bez ljudi. Mi smo njima rekli, ok, ali gdje tu život? Priroda je to. A daj, nemoj da si tako. Za neki predmet, za neku predaju, za neku analizu. Ja kažem jeste. Ti pitaš jel sam još sa onim? Ja kažem nisam. Ti se smeješ. Kažeš ti si neuništiva. Ja kažem i ti si Kovalski. Ti pitaš kad ćemo da se vidimo? Ja kažem vidimo se kad se vidimo. Ćao. Ćao. Stavljam govno telefona u ranac da se ne pokvasi. Gledam 2 čoveka i jednog dečaka u čamcu. Dečak je taj dan prvi put vozio čamac. Jedan čovek je moj čovek. Drugi je moj brat. Pensavo